nema iskustva sa dojenjem, pošto mi je ovo prvo dete i trebala sam ukratko da kažem šta ja očekujem od tog novog iskustva. Bilo je nekoliko mama koje doje, nekoliko mama kao i ja sa bez iskustva i tako. Pre dve nedelje je bilo organizovano i škola za trudnice ovde u Pirotu, cijelo nedelje, tako da stvarno sve je bilo super. Dosta toga smo naučili.